Angela? Evo, Anđela ima čak dva poklona. Da, dva. Opa, Anđelića, bila ste prepala. Nisam se prepala. Iskreno, nisam ništa ni očekivala. Izvinja, znači. Sorry, nisam prepala. Niki je pravo što Anđela, šta je tvoj poklon? Tišina! Šta je bilo u kutiji, Anđela? Komplet kući. Hvala kuga da je poslao. E, Maca, vidiš ovo šta ima, ne to je Bulgarić. Pogledaj Gucci, ha? Maco, prošlost cima. Gucci se svuda prodaje. Ali Bulgari teško. Ali Bulgari samo u zavrđu. Samo u Italiji ima je tako. Bulgari, Bulgari, ovo je zavrđu. Maca, opa, vidi ovo Maco, gledaj ovo, ha? Vidjet ćeš ti večera smiću na meni. Koža prava, koža prava. Hoću da zahvalim kogod da je poslao. Poradite. Ostavljam da su prijatelji i dečko. Žao mi je što neću dočekati sa njima novu godinu. To je to. Dobro.